Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Uvaženi posjetioci i učesnici festivala, dobro jutro ovako zvanično. Drago mi je što već treći dan imate koncentracije i želje da budete na ovim programima uz neku, eto, našu želju da to sve protekne u što boljem redu. Mi smo stavili toliki broj programa da je u nekim trenucima možda to sve teško ispratiti. Međutim, znam da ste ljubitelji i fantastike i književnosti i fantastične književnosti i da onda taj napor zapravo je i zadovoljstvo. Naime, evo, kao što je i u programu, jutarnje blokove započinjemo promocijama knjiga, a upravo sa nama profesor Zoran Živković će predstaviti najnoviju knjigu koja još nije ni izašla iz štampe, to je praktično predpremijerno u Crnoj Gori, jer će premijera biti za nekoliko dana u Nikšiću. U pitanju je novi roman pod nazivom Četiri smrti i jedno vaskrsenje Fjodora Mihajlovića. Profesore, u neki naš dogovor bilo je predviđeno da se pročita jedan odlomak, međutim, možda samo jedno onako kratko pitanje, pošto znamo da ste kod nas promovisali kritičko izdanje romana Zli dusi, da li je to onda iz toga proizašlo da se nakon jedne stručne analize radi jedno prozno djelo? Pa, proizišlo iz moje glave koja koja nikako nije dosudna i rekao sam ljuče, ove dobro ste i meni upozorili tom nagradom stan iz Ustavisa, ali sad je kasno napisao sam da vredi. Knjiga ima četiri dela i određene su prema mestima gde se događa radnja, dakle prvi četiri dela i nosi naslov Park, drugi nosi naslov Vagon restoran, pa psihijatrijska ordinacija i konačno Tursko kupati. Ja sam sad u maloj nedoumici. Gotovo da sam donao odluku, ali ako stavit ću na glasanje, pa sad ovako nasve poglasiti, hoćete da pročitam Vagon restoran ili psihijatrijsku ordinaciju. Ja sam otvorio na psihijatrijskoj ordinaciji, ali sad mogu da vratim na Vagon restoran, šta vam bilo je dramatično. Ordinacija. Za jutro je Boga mi Vagon restoran. Zatvori vrata. Da, dakle, na zahtjev. Veći. Da. Ako hoću vidim, ja moram skinem na ovo. Psihijatrijska ordinacija. Doktorka je uključila veliki monitor na radnom stolu pred sobom. Istog trenutka pojavila se slika. Ispunjavao je smeđi košni kauč viđeno dosko. Na njemu je na leđima ležao muškarac pravilnih crta lica, poduže crne kose, svetlih očiju zagledanih u tavanicu, visokog čela sa zaliscima, guste, kraće, nešto crvene brade i brkova. Prepleteni prsti počivali su mu na stomaku. Imao je na sebi tamni redingot, svetlo sivi prstuk, belu košulju i crne pantalone. Letka mašna ličila mu je na kiticu klonovih ljubičica. Bio je izumen, prekrštenih na oku. Dobar dan, Fjodore Mihajloviću, kazala je vetro doktorka. Baš ste se podmladili danas. Ovako sam izgledao sa 39 godina, kada sam se vratio u Petrograd krajem 59. posle decenije robije pa izgnanstva. I to je neki razlog za podmlađivanje. Imam razlog za slavlje. Kupila me je porodica Stelovski. Najzad počinjem da radim. O, divna vest, čestitam. Pa ste tim povodom rešili da danas počastite sebe mlađim izgledom. A ne samo danas, trajno ću zadržati ovaj izgled. Više ne, niko neće videti starijeg. Mislila sam da vam se više dopada onaj stariji izgled koji ste dosad koristili. Bio sam u zabludi.
Smatrao sam da kao starac više delujem kao ozbiljan pisac, ali Stelovski su me razuverili. Knjige starih pisaca slabo se prodaju. Jeli? Nisam to znala. Nije čudo što je tako. Kao stariji izgledam kao da mi je duša u nosu, zar se od nekog toliko oronulog može očekivati da napiše nešto i ovo je dobro. Ali Fjodor Mihajlović baš je u starijem dobu napisao glavnu knjigu. Pred sam smrt, ono možda najbolje. Svejedno, ne mogu da zadržim starački jezik, trčao bih u katalogu Stelovski. Svi ostali su mladi pisci. A da, sad se sećam, oni su jedan od onih specijalizovanih izdavača, zar ne? Objavljuju knjige jedino veštačkih pisaca. Pa onda im je lako da imaju samo mlade autore. Mogu da odaberu u kom će životnu dobu ovi biti. Ne dopada mi se taj naziv. Veštački pisci? Da, telo je diskriminatorski. Ja sam u svakom pogledu Fjodor Mihajlović, osim što nisam od krvi i mesa. Imam njegovu ličnost, njegovo sećanje, njegovu nadarenu za pisanje. Potpuno je svejedno da li sam prirodnog ili veštačkog porekla. Nadam se da nemate predrasude u ovom pogledu. Nemam, naravno, ali kako onda da vas razlikujem? Ne može li se isto zvati, dolazit će do zabune. Hoćete li vi da budete Fjodor Mihajlović mlađi, a on stariji? Ispašće da sam mu sin. A da vi budete Fjodor Mihajlović drugi, a on prvi? Moglo bi tako da smo kraljevi, ali nismo. Pa šta ćemo onda? Mene zovite samo po imenu, a njega FMD19. Zar ne bi bilo pravednije da onda vas zovem FMD21? Ne bi. Ja svakako više zaslužujem od njega da koristim puno ime. Je li? A zašto? Iz niza razloga, pre svega zato što sam skuplji od FMD19. Skuplji. Da, koliko je koštalo da FMD19 roti? Gotovo ništa. Samo začinjenje prošlo je bez troškova. Šta bi tu i moglo da košta? 10 minuta prijatnog napora. Mama me je potom nešto više jela u trudnoći nego što bi inače, ali to je beznačajno. A možete li uopšte da zamislite koliko je stajao moj dolazak na svijet? Ne mogu. Nezamislivo mnogo. Više od 200 stručnjaka iz raznih oblasti radilo na meni 8,5 godina. Nisam znala da je toliko trajalo. Bilo bi kraće i jeftinije da je po sredi bio neko običniji, ali trebalo je baš svojski zapeti da se oživi jedan tako složen karakter pun protivurečnosti i paradoksa kao što je moj. Uostalom, šta imam vama da objašnjavam? Stekli ste doktorat izučavajući moju ličnost. To vas je preporučilo za mog psihijatra, zar ne? Jeste. Evo, kad sam konačno sastan zavladala je bojazan da zbog ogromne cene neće biti kupca za mene. Našao se ipak jedan. Stelovski su platili pravo bogatstvo da me nabave. Uvereni su da će ogromno ulaganje početi da im donosi zaradu već za 2,5 godine. Najveći izdavač kupio je najbolji spisateljski brend na tržištu. Jesu li ti Stelovski u rodbinskoj vezi s Fjodorom Timofejevićem Stelovskim, onim izdavačem s kojim je FMD19 imao grdnih muka? To ime Čukundeda. A zar vas ne brine to da bi njegovi potomci mogli da budu sklonim nečasnim radnjama u duhu porodične tradicije? FMD19 često je sklapao nepovoljne ugovore zato što je hronično bio u besparici. Ja takvih neprilika nema. Dobro, kada se očekujete da se date na posao? Smešta, nema razloga za upojevanje. Baš lepo, posle veka i pol dobit ćemo nova dela Fjodora Mihajlovića. A ne odmah. Najprej moramo da se pozabavimo starima. U kom smislu? Treba da se ovima preradi. Kako da se preradi? Pre svega da se poboljšaju, nije u njima kao sve idealno, daleko od toga, zar to niste i sami uvidjeli.
Nisam, meni je sve izgledalo savršeno. Ali, odakle imam pravo da bilo šta menjati? Kako odakle mi? Pa to su moja dela. Mogu da radim s njima šta mi se propada. Uostalom, ako je me baš stalo do nesavršenih prvobitnih izdanja, Stelovskić i njih imati u ponudi. Pa još neko vreme, da već velika većina čitalaca ne uvidi prednosti površenih verzija. Mislite da ću uvideti? A uopšte ne sumnjam. Dela će biti ne samo poboljšana, nego i saobražena našim vremenom. Ono što je priličio u 19. veku, često ne priličio u 21. Drugačije su društvene okolnosti, shvatanja, moral. Danas smo znatno opsirniji. Nipošto ne želimo da se neko osjeti ponižen i uvređen dok čita moje knjige. Zašto bi se iko osjetio ponižen i uvređen zbog vaših knjiga? Zar je malo razloga, možda najbolje da vam na primjerima predočim šta sve nameravam da promenim u svojim delima, onda će vam biti jasnije. Ako vas to zanima, naravno, veoma mi zanima. Evo, pođimo redom od Zločina i kazni. To mi je omiljeni roman. Drago mi je. Pre svega delo je preobimno, mora se skratiti, bar na pola. Danas se zazire od debele knjige. Nekada je bilo vreme za druga čitanja, ali nije više tako. Kako biste skratili Zločin i kaznu, pa to se ne može. Šta biste izbacili, a da ne osakratite roman? Sve se može skratiti. Roman je pun razmišljanja glavnog junaka. To usporava radno i dosadno. Nedoumice Raskolnikova možda su bile zanimljive sredinom 19. veka, ali u naše vreme više nisu aktualne. Čitaoci i onako makom preskaču te ogromne pasuse pune nagvažanja, pa zašto im onda ne olakšati tako što će se oni izostaviti? Šta će ostati od Zločina i kazne ako to izostavite? Akcija, ono što drži pažnju, premda će u tom pogledu morati da bude promena. Čitalac prerano doznaje ko je ubica, to nije dobro. Zašto bi čitao dalje ako mu se već na početku kaže ko je ubio babu Likvarku i njenu sestru? Zato što Zločin i kazna uopšte mi je trivialni roman detekcije u kome je glavno pitanje ko je ubica. Zar ja to vama treba da objašnjavam? Vidim da imate predrasuda prema romanima detekcije, kao i sve drugo, oni su trivialni samo ako su loše napisani. A ovde moje ime jemči kvalitet, zar ne? Zar bi inače Stelovski basnoslovno uložili u mene? Fjodor Mihajlović sačekao je nekoliko časa kada doktor kaže nešto novo, ali ona se nije oglasila. Na mnoge će pasti sumnja da su ubili te žene, pokazat će se da su svi imali i motiv i priliku. A koji su to mnogi? Arkadij Ivanović, Dmitrije, Prokofić, Semjon Zaharić, ali i žene. Katarina Ivanovna, Avdotja Romanovna, Sofija Semjonovna. Dunja i Sonja su unječene da su ubile Aljonu ili Zavetu Ivanovnu. Pa da, delo je krajnje neverovatno, ali upravo se to traži. A zašto bi ih ubile? Pa oni ih uopšte ne poznaju. Dunja i sestrinske ljubavi žrtvuje se za brata, doznala je šta ovo smera, pa ga je preduhitrila. Sonja iz Osvete, osim što je likvarka, Aljona Ivanovna takođe je svodnica. Sonja nije mogla da ih vrati očev dug, pa se baba naplatila tako što je potela. Tako je postala prostitutka. Ali sekiro, one su obe sitne, krhke. U afektu ljudi dobio neobičajenu snagu. Doktorka je bez reči odmaknula glavom nekoliko puta. Broj sumnjivih zavisi zapravo od producenta. Unapred su prodata televizijska prava. Koliko bude epizoda serije, toliko će biti mogući ubica. U svakoj po jedan. Tek se u poslednju otkriva da je Rodion Romanović pravi vinovnik. Usled već je najavljena i druga sezona. Osuđenika šalje u Sibir, Sonja ga prati. Samo što je stigao u kožnjenišku koloniju, neko počinje da tamani robijaše na najokrutnije načine. Najsumnjivije je naravno novodošao. Ima protiv sebe ne samo surovu upravu kaznionice, nego i ostale kažnjenike. Nema kada razmišlja o pokajanju za počinjeni zločin. Opaš, tu je još jedna važna promjena pored Sižene. Radnja se neće uvek odigravati u Petrogradu, niti će
likovi biti uvek Rusi. Tako će biti samo u ruskoj verziji. Će postojati i druge. Već su potpisani ugovori za 12 verzija. Francuska se recimo zbiva u Parizu, a likovi imaju francuska imena. Tako i sa ostalim. To će čitaocima iz raznih krajeva sveta znatno olakšati praćenje priče. Neće morati da se muče s pamćenjem teških ruskih imena i naziva petrogradskih trgova i ulica, kao i s razumevanjem tamošnjih običaja. To je ogroman posao, ko će sve to da preinačuje? Prevodioci. Neće uopšte biti potrebni prevodioci, dovoljan sam samo ja. Pisat ću roman istovremeno u onoliko verzija koliko bude potrebno. Odlično vladam svim živim jezicima i poznajem posebne okolnosti u svakoj zemlji. Neće mi biti teško da prilagodim zločin i kaznu bilo kojoj sredini. Ali s tim raznim verzijama to onda neće biti isti roman. Pa i ne mora. Ako već imamo multiverzum, zašto ne bismo imali novu vrstu romana, multiroman? Ne znam će šta bi uzvratila novo dok da bi samo slegnula ramenima. Što se idiota tiče, jasno vam je da ne možemo da zadržimo taj naslov. To zašto, šta mu fali? A sad to nije očigledno, veoma je pogrdan. A nema ničeg pogrdnog u reči idiot, kao što dobro znate u 19. veku, tako su stručno nazivani ljudi delimično ograničenih umnih sposobnosti. A upravo je takav knez Vlad Nikolajević. Kako god je bilo u 19. veku, u 21. krajnje uvredljivo idiote nazivati idiotima. Danas su to naravno lica s posebnim potrebama. Pa neće valjda to da bude naslov romana lica s posebnim potrebama. Neće, premda jedan od predloga bio knez s posebnim potrebama. Ali odustalo se od toga previše reči. Idealno nastojimo da nađemo samo jednu reč za idiota koja ne bi bila uvredljiva. Maloumnik i slaboumnik, iako blaže, takođe su neprihvatljive. Trenutno glavni kandidat je Naivko, ali potreba još nije završena. Ko bi se uopšte našao uvređen ako biste zadržali naslov idioti? Najpre sami idioti. Ne očekujete valjda da idioti čitaju idiotu. A nego šta? Stelovski su ustanovili da na idiotu otpada čak četvrtina kupaca njihovih istrana. I taj groj postojano raste. Sigurno sam da među kupcima Stelovskih mora biti idiota, ali to nisu oni pravi, već jedni drugi. Bilo kako bilo, nisu idioti njihova glavna nevolja. Izdavač najviše strepi od društvenih mreža. Tamo se uvek nađu dokoni dušebrižnici koji bdiju nad političkom korektnošću. A kad oni nekog uzmu na suv, mogu da mu nanesu grdnu štetu. Ali šta god da berete kao politički korektan naslov, čim počnete da čitate roman, postaje vam jasno da je knez stvarno idiot, u smislu dijagnoze, lečio se od toga, to se ne može sakriti. Može. Poprinut ćemo se i za sadržinu romana. Neće to valjda slično kao sa zločinom i kaznom. Morate da razumete kako na to glede i Stelovski. Ako bi objavili roman o nekakvom pozitivnom, divnom čoveku, kako sam ga jednom nazvao, bilo bi to ravno izdavačkom samoubistvu. Ne bi prodali ni jedan jedini primer. Čak ni pravi idioti ne veruju danas u takvu šarenu lažu. Ali budite bez brige, umere sam da će vam se dopasti nova uloga koju sam namenio knezu. Zbog nje se i okleva sa onim Naivkom. U novom izdanju on uopšte nije naivan. Kakva nova uloga? Pre svega, idiot je sada također roman detekcije. Pa nema druge, prodaju se još jedino knjige te vrste. A Stelovski moraju da povrate ogroman novac koji su uložili u mene, zar ne? Zar pucemo da vam potpuno srozaju ugled? Srozili bi mi ga samo kad bih napisao slabo belo, a ja nameravam da napišem najoriginalniji roman ove vrste, da nadmašim čak i ime Ruže. Uzred načuo sam da se Jeko vraća u veštačkom obliku. Doktorka je prevrnula očima i uzdahnula. Sve sam već mislio, Elen Petrogradom počinje da hara serijski ubica. Za žrtve bira samo najveće lepotice. Kao deseta na lomači strada Nastasija Filipovna.
vezuje za stup, oko njena gomilova novčanica najveće vrednosti i pali. Dodaje nove sve dok od sirote devojke ne ostane samo pepeo. Posledi je najskuplje ubistvo svih vremena. Strašno. Znam da povremeno imate baš nastranu maštu, ali ovde ste nadmašili samog sebe. Hvala. Posle Nastasije Filipovne na red dolaze sestra Jepančin. Pošto gine najstarija Aleksandra, u policiji se podiže uzbuna najvećeg stepena. Smenjuju sve petrovgradske inspektore, dovode najbolje moskovske, čak otac devojaka, general Jepančin, angažuje vojne istražitelje, ali sve je uzalud. Život uskoro gubi srednja sestra Adelaida. A neće valjda taj serijski ubica da bude jadni knez? Baš naprotiv, Kneš će rešiti slučaj, on radi kao policijski pisar, pa može izbliza da prati istragu. Svi ga drže za malumno, pa ipak njemu će jedinom sinuti koja nit povezuje sva ubistva. Idiotu će sinuti ono što nije svoj sili inspektor. Načitanom idiotu, tome je glavna prednost u odnosu na inspektora nesklone čitanje. On uočava da svi slučajevi imaju jedan diskretan književni detalj. Ne smem više da vam otkrijem, ali posledi je nešto veće i važnije od izgubljenog Aristotelovog spisa o komediji. Možete slobodno da mi kažete ništa o čemu razgovaramo, neće izići iz moje ordinacije. Znam, nisam vam otkrio iz drugog razloga da vam ne pokvarim uživanje u čitanju. Nemojte mi zameriti, ali ne nameravam da pročitam novu verziju idiota. Za mene postoji samo ona stara, a i nisam ljubiteljka romana detekcije. Šteta, da li vas bar zanima šta je bilo na kraju? Slušam vas. Pisara niko nije shvatao ozbiljno, te on sam hita da osujeti smaknuće najmlađe sestre Aglaje. Tada je otkriva da je serijski ubica. Možete li pogoditi ko? Ne. Uopšte ne bih bila dobar detektiv. Parfen Semjonović. Rogožin? Pa naravno, ko drugi. Samo nije onaj pređašnji, nego neko ko je najmanje sumnjiv, stari profesor književnosti. I kako se završio dvoboj načitanog maloumnog pisara i starog profesora ženomrsca, jer je Glaja spasena. U poslednji čas profesor strada tako što na njega pada ogromna polica puna teških tomova, pisara odlikuju i napređuju višeg inspektora. Sveopšti srećen kraj kako i dolikuje. Još samo da se Aglaje i bivši pisar uzmu. A to će morati ja sad čekati. On je zapravo, ovo je zapravo srećan početak, ne kraj. Izdavač je već najavio čak 29 nastavak idiota. Nove pustolovine inspektora Miškina. Rešava sve zamršene književne slučaje. Ne može međutim da bude oženjen, jer to nije ni jedan veliki detektiv. No ostaje u romantičnoj vezi sa Glajem, čiji će život još mnogo puta biti u opasnosti. Jesam ja to dobro čula, 29 nastavaka. Da, toliko mi je naručeno. Stelovski žele da nadmaše konkurenciju. Boris Akunjin ima 25 romana o detektivu Erastu Petroviću, a njegov izdavač trlja ruke. E sad će da vidi šta znači kada se na tržištu pojavi super brend. I to svih 30 knjiga odjedno. Još mi samo recite da će biti onih multiromana, a to se podrazumeva, i televizijskih serija. 5 sezona po 6 epizoda. Prva knjiga, ona u kojoj je Miškin još maloumni pisar, bit će počasovna pilot epizoda. Fantastično. Promrmjela da se... A čekajte tek da čujete o zlim dusima. Hoćete vi taj naslov da promenite? Nema potrebe, savršeno odgovara romanu o duhovima. Ali u zlim dusima nema nikakvih duhova. Oni su samo metafora. Nema, ali bit će. I ove ćete preraditi. Osavremeniti. Koga je danas briga za ateizam i anarhizam? Priča o duhovima, međutim, veoma su popularni. Knjigu će kupiti ljubitelji horora koji nikad nisu čuli za mene. Zar da odole naslovu koju tako obećava? Ne smemo da ih razočaramo. Ako to uradite, razočarat ćete oni koji su čuli za vas. A ne moraju da čitaju novu verziju, neka se kao vi drže stari. A svejedno će se razočarati.
teško je svima udovoljiti, u ostalo možda i neće. Ovde će biti najmanje prerada i bez njih su zli dusi moj najkrvoločni roman. U njemu ima više mrtvih nego u Zločinu i kazni, Idiotu i braći Karamazovima zajedno. Promenit će se uglavnom to kako će nesvesnici izgubiti život. Biće još krvoločniji. Naprotiv, bit će sasvim bez krvi. Pa očekat ćemo da stradati. E, to će biti glavna zaklada u romanu. Počet će da iskrsavaju mrtvi bez ikakve povrede, spoljne ili unutrašnje. Isti oni koji su skončali nasilno i tragično u prvoj verziji. Zajedničko će im biti to što su svi načini ozareni bez izraza lica, kao da su časak pred smrt doživjeli nešto veoma lepo. Istražitelji će tek posle osmog slučaja ustanoviti da je vinovnik pomora Hroma Marija Timofejevna. Lebjatkina? Pa kako je ta bezazlena sirotica mogla da ubije toliki svec? Tokom boravka u manastiru priključila se tajnoj sekti staroveraca. Od njih je naučila da ovladava nadprirodnim moćima. Noću se pretvarala u duha, odnosno u duhicu, koja je ubijala tako što se pred žrtvama ukazivala kao biće apsolutne lepote. Niko nije mogao da preživi susret s tom lepotom, ali bar su s ovog sveta odlazili ozareni. Smrt od lepote, to već liči na vas. Možda bih mogla da pročitam novu verziju, iako se inače užasavam horora. Bilo bi mi drago, ne znam međutim kako ćete gledati na ono što je potpuno osavremenjeno u romanu. U staroj verziji to sam morao baš dobro da sakrijem od cenzure. Petar Stepanović zaljubljen je u Nikolaja Vsevolodovića. Zaljubljen? Mislite? Mislim. I meni je to promaklo i sad kao da ste mi otvorili oči, da zbilja možete se tako razumeti. Mora. Sve govori tome u prilog. On je tu jedini neheteroseksualni lik. Zapravo jedini takav u celom ovom prvobitnom opusu. Sada se to međutim promenilo. U novoj verziji zlih duhova ima mnoštvo neheteroseksualaca i to se uopšte ne krije. Naprotiv, svi se oni time diču. Sofija Matvejevna je lezbijka, Semjon Jegorović je biseksualac, Artemij Pavlović je kvir, Tolkačenko je transrodan, Ljamšin je transvestit i tako dalje. A otkud toliko seksualna raznovrsnost? Nadam se da vam ne smeta. Nipošto ne samo kao psihijatar, neko inače, nemam nikakvih predubeđenja o tuđim seksualnim orijentacijama. Izdavač mi je to tražio. Utvrdili su da heteroseksualci čitaju znatno više od heteroseksualaca, pa je ovo bio mali znak zahvalnosti vernim čitaocima. Industrija knjige puna je takvih trikova. Dobro, i šta je na kraju bilo s Dukicom Lebjatkinom? Ako vam kažem, kvalit ću vam uživanje u čitanju. A da, u redu, strpet ću se. Šta god je bilo, nastavci sigurno neće izostati, zar ne? Pa multiroman, pa televizijska serija. Film zapravo, super produkcija. Ako on dobro prođe, bit će još najmanje dva dela. Filmske trilogije danas su veoma popularne. Da pogađam, naslov drugog filma bit će Povratak zle Dukice, a trećeg Čerka zle Dukice. Fjodor Mihajlović se nakašljao. Preostalo su još braće Karamazovi. Tu ne morate mnogo da menjate, pretpostavljam, već imate roman detekcije, zagonetno ubistvo, dramatično suđenje. Opet je neminovno bilo obimno skraćivanje, mnogo je delova koji usporavaju radnju, najpre sve ono što se događa u manastiru, ne samo što je razvučeno, nego i teško razumljivo savremenom čitaocu, a pogotovo gledaocu. To bi još nekako prošlo da je začinjeno nizom zločina, kao i oružja, ali koga još može da zabavi suva teologija? Teologija, valjda, a oni se ne računaju, em ih je malo, em ne čitaju romane, a još manje idu u bioskop. Također moraju da se izostave silna poglavlja s decom i ona su više na akcije, a i deca govore starvalo po sadašnjim merilima. Još je najgore to što mali Iljuša umire. U taj tabu se ne sme dirati. Dovoljno je da se jedan roditelj požali da mu je dete doživjelo traumu zbog tog tužnog događaja i začas se napravi slučaj. Bojkot knjige i filma, stvar čak stigne do suda, pa izdavač još bude zadovoljan ako se izvuče samo uz visoko vansudsko poravnanje.
Nema bojasni od toga, još nijedno dete nije pročitalo braću Karamazove. Ja? Biće i drugih izdanja. Stelovski pripremaju grafički roman i strip. Braća Karamazove u stripu. Opoše. A ne smete imati elitističke predrasude i strip je umetnost. Doktorka ništa nije uzvratila, samo je ponovo počela da odmakuje glavu. A konačno u novoj verziji nema mesta za ona teška i sumorna mudrovanja Ivana Fjodorovića, koje pomalo nisu odvelo u ludilo. A šta će ostati od Ivana ako ga lišite mudrosti? Upitala je doktorka prigušena. Ništa neće ostati da nije toga, nijedan od tri brata ne pojavljuje se u novoj verziji romana. Molim? Izdavač je morao da uvaži razložne primedbe iz feminističkih krugova. Stara verzija zbilja je seksistička. Karamazovi su svi odreda muškarci. U novi će biti pet Karamazovki. Majka, tri zakonite ćerke i jedna vanbračna. Shodno tome menja se i naslov u sestre Karamazove. A ovako je manje seksistička. Možda nije, ali sada će roman biti privlačniji čitateljkama, a one su, zna se, znatno mnogobrojnije od čitatelja. Biće otklonjena još jedna neravnoteža. Prvobitni Karamazovi ne samo što su muškarci, nego svi pripadaju istoj rasi, istoj naciji. Bela Ruskinja ostaće samo majka, dok će ćerke biti napola eskimskog, napola laponskog, napola japanskog i napola crnačkog porekla. Opet to je gospođa mama imala baš rolika seksualna iskustva. Zašto bi zaostajala za ocem Karamazovom? Veli je samo našla neke od budućih očeva svojih ćera. Kao mlada i imućna putovala je mnogo, a nije imala rasne predrasude. Doktorka je ponovo uzdahnula. Mislim da ne moramo dalje, Fjodore Mihajloviću. Znam već šta sledi. Nastavci, bude roman, serija, film, sve do stripa. Želim vam svaki uspjeh u vašem novom književnom životu. Ja se međutim ovde isključujem. Zašto? Zato što vam moja pomoć više nije potrebna. Angažovan sam da vam pružim podršku prvo vreme pošto ste oživeli, pre nego što se snađete, počnete da pišete. Sada je taj čas došao, možete samostalno da nastavite. Ali još ste mi potrebni. Zašto sam vam potrebna? Delujete kao neko ko nema nikakvih problema, ko je potpuno zadovoljan svojim životom. Uposlio vas je najveći izdavač, prestoji vam veoma obimno pisanje, očekuje vas nova svetska slava. Šta više jedan pisac može da poželi. Fjodor Mihajlović ponovljao je nešto što doktorka nije razumela. Molim? Da se ubije, rekao je malo razgovetnije. Šta tu govorite, Fjodor Mihajloviću? Ja zar vam zbilja delujem potpuno zadovoljno svojim životom. Delujete mi veoma promenjeno. Zato ponajpre više ne mogu da radim sa vama. Ne prepoznajem vas. To kao da uopšte niste vi već neko krajnje suprotno. Nalazite opravdanje za nešto što biste ranije s gnušanjem odbacili. Oduševljavate se nečim što biste ranije prezreli. Sve se na jednom okrenulo na glavačku. Ne znam kako da se postavim prema tome, šta da preduzmem. Pomogla bih vam, ali ne umem, ruke kao da su mi vezane. Nisam to ja, naravno. To je jedan očajnik, obmanjuje i sebe i vas. Opet sam upao u zamku, a sada mi iz nje nema uzmaka, osim ako me vi ne izbavite. U kakvu zamku? Onda prvi put, davne 866. uspio sam da se izvučim iz one koju mi je spremio stari Stelovski. Znao je da mi je novac preko potreban, da ću na sve pristati, pa je postavio na izgled nemogući uslov da napišem roman za dva meseca. Da ga nisam napisao, on bi postao vlasnik svih mojih bivših i budućih dela. Ali napisao sam ga, zahvaljujući ponajpre stenografskom umeću Ane Grigorije. Sada mi je potrebna vaša pomoć. Bez nje sam propao. Moja, ali ja ne znam stenografiju, ali šta će vam ona uopšte? Ne treba mi stenografija, već nešto drugo.
ali da vam prethodno kažem nešto o Novoj Zavici. Od svih savremenih izdavača jedino su mladi Stelovski dovoljno bogati da me kupu. Da nije bilo njih, čamio bih me iskorišćen bez prilike da išta napišem. A meni se tako pisalo još od časa kada sam uključen. Zato sam se silno obradovao kada se našao kupac za mene. Nije mi se naravno mirilo da tu budu baš Stelovski, ali tešio sam se time da ne postoji takav rok kojim bi mogli da me dovedu u nepriliku. U stanju sam da napišem roman ne za dva meseca, nego za dva sata. No oni su otišli korak dalje od Čukundede. A ne očekuju valjda da napišete roman još brže od toga. Ne, ali očekuju da pišem onaj užas od novih verzija svoje četiri glavne romana. Starom Stelovskom tako nešto uopšte nije palo na pamet. Jeste bio prevarant, ali bar mu je bilo svejedno o čemu ću da pišem. Spram Čukun unuka, on danas izgleda kao najblagorodniji izdavač. Nekoliko trenutaka vladala je tišina. Fjodor Mihajloviću, siroti, zašto mi opet niste to rekli? Poslodošno sam se nadao da bi čak i najtrivialniji siže ipak mogli nešto vrediti ako su iz mog pera, ali razuverili su me vaše reakcije. Zato mi nisam odmah rekao. Pravio sam se da na sve gledam njihovim očima da bih video kako ćete vi to primiti. Zar nikako ne možete da odbijete da što traže od vas, da stupite u štrajk, potražite pravnu zaštitu, ma mora da postoji nešto. Nema pravne zaštite za nekog koji u stvari manje od obespravljenog roba. Ja sam samo veštački pisac, neživi objekat njihovo vlasništvo. Stelovski mogu da rade samo što god žele. Strašno. Postoji samo jedan izlaz, a njemu ne mogu da pribegnem bez vaše pomoći. Doktorka jedno vreme žmirkavo gledala ekran pred sobom, pa opet počela da odmahuje glavom žustrije nego ranije. Ne tražite to od mene, molim vas, za ja da ubijem Fjodora Mihajlovića. Ne mogu, neću. Promena je počela polako, tako da je nije odmah zapazila. Onda se ubrzala. Lice i ruke Fjodora Mihajlovića naglo su starili kako je hitao kroz 40. pa 50. godine. Sve je potrebalo kraće od minuta. Na kraju, psihijatrijski kauč kao da se preobrazio u samrtnu postelju. Molim vas, doktorka, rekao je stareški glas, vi ste mi jedina nada. Ali ja ne umem, ne znam. Poučit će vas jednostavno, samo malo kuckanje na tastaturi. Začas će biti gotovo. Niko neće posumnjati na vas. Proći će godine pre nego što otkriju šta nije u redu, ako im se uopšte bude isplatilo da traže. Hoće li boleti? Nimalo. Biće kao da tonem u san. Doktorke na oči postale su staklaste, a glas drhtav isprekidan. Laku noć, mili Fjodore Mihajloviću. Izabrali, rekao sam lepo, izaberete da je onaj, ono drugo, dakle, vagon restoran, bilo bi vedrije, ovako je, ali delimično je bilo komično. On neće ostati urđavu i uspune. Dakle, preporučujem četiri smrti, jedno vaskrsenje Fjodora Mihajlovića, ovaj knjiga treba da izađe, recimo, do za nedelju. Ostaje. Ja. Ne znam više nikome da objavlja ništa, moj sve jasno. Sem ovo što ću u borbi nizaći.